Znaš šta mi je rekao za Jovanovo poverenje? Da je riba voli glavu. On? Aha. A ne verujem ti. Ej, jesi rekao, šta si rekao za Jovanu? A? Šta si rekao za Jovanu da je riba boli glava? O, ja. Boli glava, jebe mi sve. Koje guzove, motherfucker. A grudi? Pa nešto, nisu neke grude, dreče 100%. Ali guz? Ali guzovi zaboravi. Ali nešto, grudi nisu nešto dreče žira 100%. Pa imam, slušaj, to je po mojoj promeri otprilike jaka trojka. A? Veličina jaka trojka. Da. A? Ona ti je na trojku, bravo. Ali su čvrste? Ne smiješ ni na dvojku, ni na peticu, ali trojka. Čista trojka. To ti je najbolje. Jel'e? Number one, ja. Da. A i Tarotu se sviđa, nego samo neće Džukela da kaže. Kome? Ne, moj tip. Ovdje. Nije tvoj tip. No, što? Nije njegov tip. Ružna ima lice, ko majmu, ne sviđa. Na beši, neka. Ona lepotica, no, bre. Njemu je Saška ono stil pravi, znaš. Jel, ja, ja. A ovo drugo jok, ja. Voli ovo Tarot, to je polovnjače. A drugo ne jebe ni 2%. Voli Tarot polovnjače, primetio sam ja. Ne sviđa mi se.